Baci se. Boli ga to, Mislave. Dobro, Mislave, boli ga to. Lijepo ga stavi da legne. Koliko ga ljubi, stalno ga liže. Nešto smiješ. Kako mu daje puse. Joj, koliko pusa. Daš pusu Tobiju, Vigo? Vigo, daj mu pusu. Daj pusu Tobiju, da. Joj, kako je Tobiju to fino. Kako mu je fino. Dajčka. Ičića. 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 Ima malo. Aha, sad je izbrisala. Ode u korpicu. Pa nemoj prljaš objektiv. Ičića. Ideš kod njega unutra. Pazi, Mislave. Kako ga liži. Ajmo makni glavu. Koliko on njega liže. Ne vidi ništa od te tvoje kose. Daj se makni malo. Ja. Di si, Tobi? Di, Tobi? Di, Tobi? Di, daj mu pusu. Di mu daj pusu. Daj mu pusu. Bravo. Joj, kako mu da pusu. Ljudi moji. Pa koja je to ljubav? Koja je to ljubav neviđena? Predivni ste. Predivni. Češ kod njega u korpicu, hop. Ajde uđi hop u korpicu. Ajde hop. Neće. Bog Tobi. Bog Tobi. Bog.